Ajde, pali! Dá malo gasa, e! Kuku, velja, šta je ovo? E, momci, samo malo, može... Jak ja vrata živti, jak evo... Kuku! Kako ojde? Ja pozadi samo mreža za lađenje. To je to, a sad je znaš pošto je ono... A tamo vrtačka zakućala. Joj je. To mu je to, je?